Nišu, današnji datum, 3.12.2012. godine. Potpisuju radnici Niša. A gde je pečat? Radnici Niša nemaju pečat. Radnici Niša nemaju prava. Radnici Niša nemaju pečat. Prava. A gde je pečat? Radnici Niša nemaju. Radnici Niša nemaju. Radnici Niša nemaju. Pečat, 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 pečat. A gde je pečat? A gde je pečat? A gde je pečat? Pečat, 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 pečat. Prijatelju, ne znam ko ste vi i odakle se javljate. Prijatelju, ne znam ko ste vi i odakle se javljate. Radnici Niša nemaju. Radnici Niša nemaju. Radnici Niša nemaju. Pečat, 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 pečat. A gde je pečat? A gde je pečat? A gde je pečat? Pečat, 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 pečat. Prava. Pečat, pečat, prava. Nemaju pečat, pečat, prava. Pečat, pečat, prava. Nemaju pečat, pečat.